najbolja muzika. Najbolja zabava. Počinje najgledaniji. Dragi gledalci, dragi naši prijatelji, dobroveče, dobrodošli. Još jedan utorak i naravno vaš i naša emisija Planet Show. I večeras, dakle, imamo dobrog gosta, svirat ćemo i pevati onako za sve vas uživo. Dobra pesma uvek. A naravno, dobra pesma nikako bez Milana Sašinog. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, Žile, bolje te našao. Kako si, Milanče? Hvala Bogu, super, osjeća se lepo, sunce je počelo da sija, tako da smo i mi srećni. Znači, ti si srećan samo kad sunce sija? Pa
Pa naravno, odatle kreće raspoloženje. Jeste, upravo si, vidno si procvetao. Jes. Proleće. Pa lepo, nema jakne, nema teškoće, nema ništa. Finoće. Eto, vidim da si večeras malo u izmenjenom sastavu. Jesam, morali smo, ekipa koja je dežurna za ovakve situacije, morala je hitno da otputuje. Dobro, radi se. Pa smo malo promenili, ali trudimo se i završit ćemo posao baš kako treba. Hajde, predstavi ove momke. Hoću za solo klavijaturom je naš Dušan Petrović, također Maksimilijan Jovanović, Igor Šandor i naš Miladin Banaćanin, kao što znate, vođa Banata i širom Evrope. Jao, bit će Banat show večeras. Biće. Neće biti Planet, već Banat show. Ili Rizling. Biće svega svačega večeras. Ja bi zamolio, ako može, moj drugi dugogodišnji prijatelj Miladin da se predstavi, da to malo ljudi vidi, da vidu i čuju. Ajde malo i Miladine da predstavim. Miladine, dobroveče tebi. Vidi, moja baba govori, kaže, sine, onaj Bin Laden, umjesto Miladin. Nekako... No comment. Nekako je ostalo to... Dobroveče, Žiko, bolje vas našao. Evo, drago mi je da si večeras prvi put kod mene u emisiji. Mislim, ne prvi put, ali u ovom studiju. U ovom novom studiju. Da, da. Putuje se, radi se i tako. Nismo imali toliko vremena, ali sad, Bogu hvala, našli smo vreme i tako. Sa mojom koleginicom, s kim ja mnogo... Čuti sad, neću da kažem ništa. Čuti, nemoj još ništa. Ovo da otkrivaš dok ja to ne budem. Prvenstveno mi je mnogo drago da ste me zvali, eto. A osim ti tu nama da sviraš, treba se kreni sa pesmom večeras, dragi naši prijatelji. Ja moram predstaviti damu koja je zaista fantastično peva. Bila mi je u emisiji, onako, to jest na kafi smo je slučajno negde našli, kod našeg druga i prijatelja. Peva sve narodnjake onako fantastično, što ne znači da ne peva i ove modernjake, peva će večeras i modernu muziku. Čuli smo da se kod nje u kući gleda Planet televizija 24 sata non stop. Čuli smo. Evo, veliki pozdrav ide za njenog tatu, a ko je gost večeras. Molim vas, veliki aplauz za Dušicu Ikonić. Kakvo zadovoljstvo, prvenstveno meni. Dobroveče, dobrodošlo u moju emisiju. Dobroveče, žele tebi. Veliki pozdrav za sve gledaoce i u Planet televiziji. Evo, meni je drago što si izdvojila tvoje dragoceno vreme i doputovala u Beč da snimiš za ovakvu divnu emisiju. Naravno, našla sam vremena i Bogu hvala sa puno noviteta, tako da je isto zadovoljstvo obostrano, šta da kažeš. Rekla si mnogo noviteta. Mnogo noviteta. Šta je to novo? Pa svašta nešto novo spremam. Kao što sam najavila još možda pre dva meseca, nikako da stignem da završim ovaj duet sa Kazanovom. Radim jednu svoju solo pesmu, radim neke kavere sa Energy Bandom, radim svašta nešto tih uživo snimaka i to svašta nešto se sprema, ali evo, bit će ovaj... Gledao sam te sa očnim domaćicama. Da, to su moje drugarice, mnogo dobre pre svega, i tako došli smo na ideju, pošto se i družimo i sarađujem naravno rado sa njima, došli smo na ideju da snimemo par kavera i mogu ti kažem da se baš odlično pokazalo. Jeste, kod nas je na televiziji to non stop, gleda se. Hvala, drago. Gleda se. Vidi, večera smo tu da zabavimo naše gledoce, pre svega. Dobrom pesmom, onako uživo. Potrudit ćemo se. Ja znam da tebi nije teško pevati uživo. Nije. Bići malo i playbacka, ljudi. Za divnu publiku i za divnu televiziju ovi nikad nije teško. Bići malo playbacka. Uvek u emisiji nekako ja i Milan se svađamo ko će naručiti pesmu, ko će prvi. Hoćeš ti prvi večeras? Ja sam stariji. Dobro? Ne bih rekao. Ali ajde. Pevat ćemo odmah jednu dobru pesmu, onako po mom izboru, da se zagrijemo, a onda ćemo... Daj šta daš. Ti ne brini za mene, ili može? Dragi naši prijatelji, uživajte večeras, dakle, vaša emisija Planet Show i, naravno, najgledanija televizija, Uplanet televizija. Dušica Ikonić za sve vas, uživo. Ti ne brini za mene, moje srce.
Dušice, svaka čast. Kaže, ti ne brini za mene. Jeste, prva pa je najteža. Nekako ja... Dok se na, naravno ne raspevam. Ovaj, ja nekako uvek biram one najteže pesme. Znači, znaš kako je kod mene u emisiji. Znam, žele. Je li istina da se ne sećaš svog prvog bakšiša? Ne. A zašto? Pa zato što sam mnogo mlada bila, nekih možda 14-15 godina. Baš davno. Naravno, nemam više 20, tako da... tako da se ne sjećaš? Se ne sjećam prvog baš. A tebi je tata pevač, ali tako? Jeste, tata mi se bavi. Meni se generalno cijela ovaj familija je muzička familija, tako da sam ja gene nasledila... Od familije? Od familije. A kaže mi od koga si dobijala savete, to jest... Od tate. To treba tako. Iskrene i prave savete uvek dobijamo od roditelja. Jeste. Jeste, dobro, neka sad... Oni su najveći kritičari, da, naravno. Da, to sam treba baš da kažem. Ovaj, tako da, ipak tata. Dobro, evo mi ćemo da pozdravimo tatu. Naravno, pozdravite se. Evo jedna pesma da izabereš ti. Može. Ono što je tebi onako večeras... Pa, izabraću jednu pesmu od ovih nekoliko koliko smo spremili lepih. Nadam se da će se dopasti publici. To jest gledocima, pardon, navikla sam ovi na... Publika, pa naravno. Tako da, bit će puno lepih pesama. Ajde, ti pevaš nešto. Ja. Ajde, ti nešto pevaš po tvom izboru. Ajde, neka bude tako. Izvoli. Hvala živote, jer znaš da sam sama. I moje se sunce zorom budi, i ja imam dušu ko svi ljudi, i ja imam srce, i ja znam da volim, sama još uvek postoji. Thank you.
ti posle samo ja biram ove teške pesme. Ti si izabrala još težu pesmu? Nije, ovo je laka pesma. Laka, no, ali je lepa. Ali je lepa, ali je lepa, ja je volim. A ti nam dolaziš iz kog kraja Srbije? Ja dolazim tačno okolina Prokuplja, Žitorađa, kako je poznatije ljudima ovaj jednog malog mesta, to je sa juga, eto. Sa juga, ukratko. Često si po Evropi, u Beču, Parizu, kaži mi gde je razlika sad pevati u Srbiji i po Srbiji i kad dođeš recimo, ajde kažemo u Evropi. Ili ima tu razlika u repertuaru? Ima razlika u repertuaru, ali uglavnom je isti repertoar, tako da se traže uglavnom kvalitetne pesme, tako da ja više preferiram ove, da kažem, dvojke, kako mi volimo da kažemo, muzički, ali pevam naravno sve, pevam novitete. Mada pevaš i novitete, vidjeli smo tvoj duet. Evo, počela sam da pevam, verujem, i za stranu muziku, tako da šta da ti kažem dalje. Znači, ti si za sve spremna. Tu sam. To treba. Tvoj duet sa Đanijem? Duet sa Đanijem smo uradili, ja sad ne znam, pre par meseci, uglavnom, super ide što se tiče diskoteka i to. Na veseljima se slabije naravno traži, jer ja uglavnom, kao što sam je rekla, pevam narodna veselja. Lepo je prošlo, ne znam sad, ja te preglede nešto, nisam pristalica da pratim da li je 2 miliona, 3, 4, 5, mislim da je merodavno ono što narod traži i što narod voli, mislim da je to hit, a ne ono, ej, imam hit zato što imam 5 miliona. Nema problema. Ja mislim da pesma Ko dete se niko ne voli, je tebi preokrenulo karijeru, a i mogu reći da si napravila pometnju na estradi s tom pesmom. Što se tiče te lično pesme, jeste, mada iskreno izdvojila se Kafana. To su onako dve pesme koje su stvarno meni onako obeležile, da kažem, eto, neko ime i prezime, ali što se tiče tog preokreta, mislim da su definitivno uživo snimci moji na Facebooku. Da. Društvene mreže. Narod voli društvene mreže, narod voli uživo, tako da tu nema laže, nema prevare, nije studio. Dobro, evo ja predlažem da mi preslušamo tvoju pesmu Ko dete se niko ne voli. Može, naravno. To će biti onako, ajde kažemo, playback, pošto mi treba za fonoteku. Naravno. Izvoli. Trebalo bi dima. Dakle, dragi naši prijatelji, Ko dete se niko ne voli, zaista fantastična pesma. Ko ti radi ovu pesmu? Pesmu kao i čitav album je radio, nažalost, pokojni gospodin Mića Nikolić. Tekstove Steva Simeunović, jednu pesmu Darko Šarić i itd. Pričamo o kompletnom albumu. Kompletan album je Radio Miće. Znači, kaži mi kako si izabrala pesmu? Pa iskreno nisam ja ni birala pesme. Jesam ćerku ovu, Ko dete se niko ne voli, tu sam pesmu ja izabrala, zato što prvenstveno ja imam žensko dete i naravno snimila sam je za svoju dušu, a album je čitav ekipa koja je radila ovdje i bila zadušena. Znači, ti na albumu imaš 8 pesma, ako se ne varam? 9. 9. 9 pesma imaš i od tih 9 kod nas se na radiju traži barem 7. Pa, drago mi je. Barem 7 se traži kod nas na radiju, tako da zaista imala si je, da kažem, ekipu koja je bila na tom cilju. Top. E, sad bi ja, Mila mi nešto, Šapuće vam oće neku pesmu, ali platio nije. Hoćemo opevamo onako? Pa mogli bi. Hoćeš pesmu? Da ispoštujemo Milana. Ajde. Za Milana slika. Pošto on obožava tu pesmu. On obožava tu pesmu pošto je često u Americi. Pa šalje tako slike, levo, desno, Facebook, ovo ono. Izvoli dušice. Thank you.
šaljem ti, nek na mene setite. Baš tako, dakle, dragi naši prijatelji, dragi naši gledalci, bila je to jedna predivna pesma, Slika. Milane, pa ti uvek ovake dobre pesme tražiš. Milan Sašin je u pitanju, tako da traži ljudi. Da, da, baš tako traži publika. Kaži mi, gde radiš, gde gostuješ? Uglavnom veselja. Beč, Pariz, Danska, Srbija, naravno, najviše. Jel postoji neko s kime ne voliš da radiš? Ne, iskreno ne. Dobro. Dobro. Volim, poštujem sve kolege, sa svima sarađujem rado, naravno, znaš kako, ko prvi devojci njegovo, tako da, tako to ide. Neki ljudi, to jest neki pevači, kad ih pozovemo u misiji, jel može samo da ne bude taj ili taj ili taj? Ja nisam to. Jel radiš, da nema... eto, malo me zovu, šalju SMS poruke, jel dobro? Uživo je emisija, naravno. Kaži mi,
jel ti isto radiš fiksno kao i ovi ostali? Jao, Žiko, mnogo pitaš i mnogo te zanima. Pa mora. Pa naravno. Ja sam laka za dogovor. Fiksno, garancija, bitno da su ljudi ovaj. Zadovoljno sam ja, zadovoljno i to je to. To volim da čujem. Pa, naravno. Znam da Mila ne voli garanciju, zato. Pa nemam ja taj problem. On samo kad ode u Ameriku, onda je... Čekaj da mu daj mikrofon, čekaj. Kaže daj mikrofon, ti mikrofon izvoli. Kaže Milan šta si hteo. Ja poštujem garanciju jako. A u Americi je listo garancija? Pa svi garantuju, sad svi garantuju. Ja se izvinjavam, moram da kažem dužnice, izvinjavam se. Svi garantuju, ali dok je moj deda svirao i onaj čukun deda, ljudi su delili ono što je Bog rekao. Cenila se i poštovala se muzika, ja to moram da najavim i da kažem. Čekaj, molim te, aj pozdravim Ameriku. Želim da pozdravim sve u Americi. Je se svira tamo fiksno? No, Žika, no. Ajde, molim te na engleskom nešto. Znam, video sam da si nešto vodio na engleskom program. I can't, sorry. Okej. Okej. Izvinjavam se. Dobro, malo se mi šalimo, dragi naši prijatelji. Mislim, žive emisije, ljudi, pa treba da bude tako. Jer postoji pesma koja je tebi onako draga, da ti uvek pevaš tu pesmu? Jao, postoje dosta njih. Pesmu koju najviše volim ja da naručujem. Da, u kafani. Koja je, da kažem, moja autobiografska, jeste Ja sam bio siromašno dete. Od gospodina Mićeniklić. Gospodina Mićeniklić. A inače volim sve pesme gde se spominje deca, nebitno, sin. Ako nemam sina, volim inače pesme tog karaktera. A mi sad pade nešto na pamet. Kad sunce zađe, tu se isto spominje sin. Ne, spominje se u jednoj drugoj pesmi, ovaj čućiš. Ajde, možete. Prvi put, ja mislim da je uživo. Hvala. Izvoli. Srećo i muko, ne briši majci suze sa lica. Svaka bi majka plakala srećo, kad je spraša svoga sina jedinca. Svaka bi majka kad ispraša svoga sina jedinca. Kad se budem sine tebe uželela, zagrlit će sliku ruka ostarela. Oprosti sine, što te suzo brao.
majke nemoj biti zabrinut. Oprosti sine, što te suzom pratim, zbog majke nemoj biti zabrinut. Kad se budem sine tebe uželela, zagrliće sliku, Dušice, svaka čast. Dakle, bila je to za sinove, onako, sve? Bila je za čerke, bila je za sinove. Spremamo nešto i za roditelje. Neću Epo, da otkrivam fino, jednu lepu fino, pesmicu. Fino, fino. E, ostane tu da najmo blok reklama, može? Može. E, a sad reklame. You Planet. E, dragi naši prijatelji, dakle, eto nas ponovo uživo nakon bloka reklama. Naša drugarica i prijateljica Dušica Ikonić večeras sa nama i vama. Imaš jednu predivnu pesmu sa tvog albuma. Ti si zlato moje. Tako je. Ja, i to je Mića Nikolić radio 100%. Jeste, pa sve Mića. A čuje se odmah to da je Mića Nikolić. Mislim da nema potrebe da najavljujem ovo i to se odmah čuje. Da. I baš prepozna. Jel možemo tu pesmu preslušati? Možemo, žele. Aj, izvoli. Hvala. Da. Kaži mi, pošto si u Beču, ima li nekog povoda onako specijalnog? Ima povoda. Evo sutra sam naravno na veselju i radno i uživam kod našeg dragog kolege Miladina Banaćana. Naravno na svadbi ude ćerku, tako da pozdrav za celu familiju. A ujedno žile moram da najavim isto sa mojim kolegom Miladinom, radim, spremam isto još jednu numeru koja će se, za to je on zadužen, neću ja tu ništa. Pa dobro. Pa čućemo nešto za Banat, nešto tako za sve ljude. A čućemo šta Miladin sprema. Sprema Miladin Krčka svašta nešto. Kaži mi, šta sam te još da te pitam, nisi imao onu pesmu koju sam tražio tebe? Koju? Kad sunce zađe. Pa evo bit će. Ja sam slušao na Facebooku. Ja stvarno, Žiko, ne znam šta je s tobom. Ti večeras naručuješ sve najteži i najskuplje. Vidi, u ovoj emisiji gostuju samo dobri pevači. I uvek su one pesme najzahtevnije. Jel' tako? Da, mislim, u ovoj emisiji kad neko dođe mora da bude baš onako spreman, jel' veliki izazov? Velika televizija, veliki izazov i veliki voditelj. Da. Pošto ti samo nas hvališ, evo, izgledaš... Hvala ti puno. Pa treniram ljudi. Treniram, Mihajle, vidiš da treniram non stop, osušio sam se. Kaže da sam mnogo debeo na kameri, ajde. Ima i nas koji smo korpulentni, ali nema veze, nek smo zdravi. Da, to je najbitnije. Jel može ta pesma za mene? Može. Kad sunce zađe. Dobro, sad vi imate šta da radite, ja nemam. Šta da radim, ajde. Thank you.
izaće. Ispusti se veče, i kada umora zaspi naš sin. Nadaš
moj. Eto, dakle, jedna fantastična, jeste malo starija pesma, ali je odlična. Tako je. Odlično, ja zaista obožavam ovu pesmu, hvala ti što sam otvorila pesmu. Nema na čemu, žele uvijek sa zadovoljstvom. Vidi, ako imamo još toliko vremena da ti poželim sve najlepše u daljem radu. Da u novoj godini. U novoj godini, da. Još malo će nova godina. Pa da. Pa dobro, sad je sezona za vas muzičari. Poželim i rad, eto. Da. Srećan rad u sezoni. Da se mnogo radi i da se zaradi mnogo para, pošto... Nek smo zdravo, samo zdravlje želim svim gledocima na prvom mestu, pa... Financije dođu, prođu, to je sastavni deo. Ostalo možda kupimo kod Kineza, ja to govorim uvijek. Može, nikad problem. Da posjetimo naše gledalce, dakle, snima se Duet sa Kazanovom, radim kavere sa Energy Bandom, radim isto kavere, još par kavera sa mojim drugaricama, očinim domaćicama, radim sa Miladinom Banaćanovom pesmu, gost sam kod njega na nekoj numerici lepoj, jao, ne znam više šta radim. Doći ću opet u emisiju ovim sa novitetima, pa ću... Molim te, dakle, čim bude sve to... Ja se izvinjavam ako sam nekog, a sigurno jesam zaboravila, pardon, Goran Todorović orkester, radimo Jaka Zanova i Miki Gajić, isto isto nešto lepo uživo i tako svašta nešto. Ima svega. Ima svega. Tako da, evo... Pesme na prvom mestu, to je najbitnije. Čim završiš to sve, molim se, dođi ponovo da... Pa, evo, probila sam led i drago mi je da sam stvarno prvi put u emisiji posle dve godine kod tebe i drago mi je ovaj, rado gledam i u Planet, rado gledam tebe, volim Bečlije, volim romsku muziku, to je to. Pa šta da ti kažem? Jel trebam da dodam nešto? Ništa više, ništa više, to je to. Za sam kraj jedna dobra pesma s tvoje strane, a onda slušamo orkestar Milana Sašinog za sam kraj. Tako je, tako je. Izvoli, duša se još jedna pesma, pa aj ja ću kasnije da odim emisiju. Može, izvoli.
Dakle, mirišeš na nju, mirišeš na ovo, na ono, dušice. Pa nešto da razbijemo malo ovaj... Da, da. Nešto posle... i za igru. Da, baš tako. A, hvala ti puno što si bila moj gost. Hvala tebi na pozivu. Čekam te ponovo čim završiš. Sa svim ovim novitetima, da. Krajem godine. Krajem godine. Šalim se. Neka budi za dva meseca. Uvijek sam rado, uvijek se rado odazovem, tako da se gledamo uskoro opet. Još jedan veliki pozdrav svim dobrim ljudima. U Planet televizije. A jesi pozdravila rodbinu, familiju, slobodno? Mama, tata, familijo, prijatelji, pa naravno i oni su među njima. Pa naravno. Tako da, pozdrav za sve dobre ljude. Dragi naši gledalci, toliko od nas za vas večeras. Mi se vidimo ponovno za 7 dana sa nekim novim gostima. A vi dalje ostanite uz najgledanu televiziju, uz Planet televiziju. Za sam kraj, orkestar Milana Sašinog. Iz Amerike. Ajde, izvolite.